Videli ste kako je bilo danas u prepodnevnim satima ovde na platovu ispred gradske opštine Mladenovac, a večeras prisutnima se obratio predsednik gradske opštine Mladenovac Vladan Glišić, kao i Goran Vecić, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, uz napomenu da je današnju manifestaciju, odnosno obeležavanje državnog praznika Sretenja, ovde ispred gradske opštine Mladenovac organizovala Srpska napredna stranka. Usledio je i veliki vatromet, pa da pogledam. Dragi sugrađani, dobrovečer. Koristim priliku da vas sve pozdravim i dajem reč gospodinu Goranu Vesiću, zameniku gradonačelnika i članu predsedništva Srpske napredne stranke. Izvolite. Drage moje mladenovčanke i mladenovčani, dobrovečer. Drago mi je što ste danas ovde, jer danas je praznik u Srbiji. Prvo, naš državni praznik Sretenje, dan državnosti naše zemlje, a drugo, danas su raspisani izbori. I od danas do 3. aprila treba da pokažemo šta smo sve uradili. I za Mladenovac, i za Beograd, i za Srbiju. Da pokažemo koliko se razlikuju i Mladenovac, i Beograd, i Srbija u odnosu na vreme pre 10 godina. I da pokažemo šta ćemo sve da uradimo u narednom periodu. Bravo. Da dođemo do svakog čoveka, do svake žene, do svakog muškarca. Da razgovaramo o tome i da tražimo podršku za politiku Aleksandra Vučića. A to je politika ekonomskog razvoja, porasta životnog standarda, razvoja infrastrukture. To je politika po kojoj Srbija konačno ponovo postaje cenjena i poštovana u svetu i dobro mesto za život ljudi. Naš posao je da dođemo do ljudi i da im pokažemo šta sve možemo zajedno. I zato je naš slogan "Zajedno možemo sve". Jer Vučić treba podršku svakog od građanki i građana. Da zajedno promenimo Srbiju, da zajedno postane bolje mesto za život svih ljudi, da svi ljudi osete da je bolje i da Srbija konačno bude ono što je bila vekovima. I zato, narednih 45 dana su sudbonosni za Srbiju, i za Mladenovac, i za Beograd, i za Srbiju. Jer odlučujemo hoćemo li da se vratimo nazad, u prošlost, ili ćemo da nastavimo napred. Budemo li nastavili napred, to će biti najbolja vez za Srbiju. Pa, nek nam je sa srećom, dragi prijatelji, dan državnosti, raspisivanje izbora i da 3. aprila slavimo. Živela Srbija! Nalazimo se u holu gradske opštine Mladenovac, razgovaramo sa gospođom Suzanom Vasić, članom opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Večeras je prikupljenje potpisa za predstojeće izbore. Dobroveče.
Zvanično u Mladenovcu, večeras počinjemo sa prikupljanjem potpisa podrške listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Podršku naši sugrađani mogu dati u holu gradske opštine Mladenovac ili u svečanoj sali LC Inglis. Večeras je sa nama u Mladenovcu i zamenik gradonačelnika gospodin Goran Vesić, koji je to među prvima želeo da da podršku našoj listi. Kao što ste mogli da vidite, veliki broj građana se sakupio večeras. Međutim, večeras smo okupljeni da se družimo sa našim građanima uz kuvano vino, kuvano rakiju, pečenog vola, da obeležimo dan državnosti. Gospodin Bojan Stanović, član opštinskog odbora Srpske napredne stranke, evo ovaj je dan poprilično dug ovde u vašoj stranačkoj organizaciji. Pa jeste, evo, kao što se vidi vjerojatno i na mom licu, danas smo ceo dan bili angažovani. Hteli smo da današnji dan sretenje i dan državnosti Republike Srbije da obeležimo na jedan veličanstven način, što smo, mislim, i uspeli u tome. Pozvali smo veliki broj građana da dođu da zajedno s nama uz besplatnu hranu i piće, znači mogli smo da im ponudimo, imali su priliku da probaju pečenog vola, pečenu prasetinu, besplatno kuvano vino, kuvanu rakiju, čaj, sokove, vodu, tako da su, ja mislim, nekoliko hiljada mladenovčana danas došlo ovde ispred gradske opštine Mladenovac da zajedno s nama proslave veliki dan. Moram da se našalim, reče moj kolega Dragan Milenković, dok smo lupili dlanom od dlan odevo. Ovo je bio težak preko 740 kg i otišao je za veoma kratko vreme, tako da to pokazuje koliki broj građana je došao da danas zajedno s nama obeleži ovaj dan i da zajedno obeležimo jedan bitan datum za Republiku Srbije. Da kažemo, evo, sada za koji trenutak dok mi ovo realizujemo počeće se prikupljanje potpisa? Tako je, danas Srpska napredna stranka u Mladenovcu počinje skupljanje potpisa za našu listu Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Ono što je bitno da naglasimo, to je da smo pozvali takođe veliki broj građana da podrže našu listu, ne samo zbog broja potpisa, nego da svojim potpisima podrže sve ono i odaju priznanje sve ono što smo radili do sada, svemu onome što smo radili do sada i da podrže nastavak svega onoga. Znači, kao što smo zajedno s njima radili na najvećim infrastrukturnim projektima i komunalnim projektima u prethodnom periodu, kao što planiramo zajedno sa njima, sa svim građanima našeg grada, da radimo u budućnosti zajednički na tim projektima, tako isto smo im pozvali da ovom kandidaturom, potpisom ove kandidature, da podrže taj rad, da podrže sve ono što smo radili, da podrže sve ono što ćemo raditi i da zajedno, zajedničkim snagama, nastavimo da radimo istim tempom, još jače, još bolje, još brže. Želimo da zajedničkim snagama, zajedno sa našim građanima, uz veliku podršku njihovu, uz zajednički rad, marljivost i sve ono što smo uložili do sada, da pokažemo da smo spremni da uradimo još više i još više projekata zajednički s njima, da gradimo zajedno jednu uspešnu, modernu Srbiju koja pobeđuje. Tako da mislim da ćemo dobiti, da ćemo i kad je u pitanju potpisivanje, dobiti veliku podršku građana. Mislim da su građani videli i da mogu da vide šta smo sve uradili. Mi se na ovim izborima borimo radom i svim onim što smo uradili i svime onime što ćemo tek raditi, a uradit ćemo mnogo. Večeras u čitavoj Srbiji građanke i građani Srbije pod potpisom podržavaju liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Mi smo večeras ovde sa građanima jer želimo da čujemo njihovo mišljenje. Jer uspesi koje je postavila naša zemlja proteklih godina su uspesi svih građanki i građana. I oni koji su glasali za nas i oni koji nisu glasali za nas. To je uspeh Srbije. Podrška svih građana nam mnogo znači. Jer to znači da možemo da nastavimo sa radom za dobrobit Srbije. Zato smo ovde zajedno sa građanima i zato se naša lista zove Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Jer Srbija je mnogo napredovala. Grade se putevi. Raste životni standard, prosečna plata je sve veća i veća, gradi se infrastruktura, imamo sve više radnih mesta, sve više fabrika, sve više bolnice. A da bi Srbija zaista konačno postala dobro mesto za život svih ljudi, da bi postala moderna, uređena evropska država, potrebna nam je podrška svih građanki i građana. I zato je naš poziv građanima da nastavimo ovaj posao zajedno. Rezultati su važni, mi ih imamo, ali imamo i viziju kako Srbije može da napreduje. Srećan sam što hiljade građana večeras stoji u redovima čitavoj Srbiji i podržavaju našu listu. Jer to je dokaz da oni imaju poverenje Aleksandra Vučića i ono što radi naša stranka.
verujem da ćemo dobiti podršku na izborima koji se održavaju 3. aprila i da ćemo nastaviti započeto, da će Srbija postati moderna, uređena, evropska zemlja u kojoj će svaka porodica moći dostojno da živi od svog rada. To je cilj Aleksandra Vučića i to je cilj Srpske napredne stranke, jer zajedno možemo sve.